Gospodine Miloviću, drugi poraz u grupnoj fazi Lige Evrope. Vaši utisci? Pa drugi put pobeđujemo sami sebe, pravimo greške koje na nivou Evrope nisu dozvoljene. Polazimo svaku utakmicu iz minusa, što je psihološki mnogo teško. Krenemo u suštini da igramo bolje kad primimo gol nego do tog gola. Bukvalno ispada da jedan korak idemo napred, dva unazad i tako već par kola. Postoje problemi, vidljivi su. Mislim da nas nisu toliko nadigrali koliko smo sami sebe pobedili jeftinim greškama. Osim ovog crvenog kartona, koji je po vama još uzrok ovog poraza? Pa kažem, prvi gol individualna greška, par igrača, drugi gol isto. Mislim, to je nešto što ne možemo da računamo da će stalno da se desi, da imamo sreće, da ne primimo gol. Tako da nisu nam dali golove iz kreiranih situacija, nego su nam dali iz naših grešaka, što na ovom nivou nikako nije nešto što mi želimo i što možemo sebi da priuštimo.